Е, очи да вам, че, да вам сечан воскресе или сечан воскрес сима кои славе и оно и да се одморите више од рада, да мало не радите за у неделју и у понедељак и да мало и да водите љубав и тако. Брај, сечан воскрес сима кои славе и да да будете живи и здрави и да жене рађају децу и да буде боље, да се боље живи у Србији и срећно, срећан Васкрс!